Posle prespavane noći uz Zvečanu, poranili smo da bismo uspeli da stignemo do manastira Gračanica na svetu liturgiju. Posle svete liturgije u Gračanici, deo nas je otišao do izbegličkih kontejnera, gde smo nekoliko časova bili sa Srbima koji su do juče imali svoje kuće, imanja, stoku i verovatno srećan život, a danas žive u kontejnerima od nekoliko kvadrata i koriste svi jedan toalet. Mnogi potučeni nisu hteli da im se snimi dom, verovatno skrhani burom koja ih je pogodila. Drago mi je. Zdravo. Sve su novi. Pokušali vidimo od Hvala te. Znaš šta, ja sam ovde stekla status oficira. Srba u kampu ima svih uzrasta, a čak ima i nekoliko beba, što je za pohvalu i jedan veliki primjer za nas koji živimo u mnogo boljim uslovima po Srbiji, a pri tome nemamo decu iz nekih samo nama znanih razloga. A kada čovek traži razloge, pa on će ih i uvek naći. U slovima života pravimo, tako da čisto je to malo se snimi da to se vidi kako Srbi žive. Da mogu mirisa prenesem, pomirisali biste, osetili biste mirisa.
ekserima, kako, zašto ekserima, pa ne vidim? Pa evo ti vidiš ovo kujano sa ekserima, vidiš ovo ovuda. Ovo je običan klek bio i poslije nismo imali slučaju da se peremo ni da kuvamo ni ništa. I to je ručno pravljeno, sve ručno. Ručno. Napustili smo kamp, tužni zbog uslova u kojima u 21. veku živi deo našeg srpskog naroda, a pomalo smo bili i srećni zbog topline sa kojom su nas primili ovde u kontejnerima i da se zamisliti kako bi taj prijem izgledao u njihovim domovima i imanjima širom Kosova i Metohije. Napuštam kamp. Odatle smo se uputili na Vidovdansko pesničko pričešće, a kasnije i do obližnjeg Lapljeg sela gdje smo prespavali poslednju noć u srcu Srbije, a ujedno i poslednju noć Vidovdanskog marša. Ovi momci brane Gračanicu. A ovo je napadač. Ćirilica! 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 Otvorite malo krst. Ispaće, neće. Strelci sa tajnog spiska, poslušni ogrtači sa bradama u vosku, na doručku noćnom iz podrumske jeze, zmijski žalac ližu. Cesar dvorski ispod levka Judinoga drži svoju pljosku, preko zida tamnog beli barjak prišelje i dižu. Luk apsidni zvuk burgije kalendar ispravlja, zvonik pao vrhljeviška ispod niskih trava, knjigovođa bezbojnoga čela Bibliju prepravlja, iz ponora strave sve višnji arhivu spašava, hiljade štapova raspuklim se drumom kreće. Možete mu oteti sandale i brojanicu, mrtvi će živima paliti sveće, iz monaških šuma slušat ćete poslanicu po. Na Vidov dan, rano ujutru, došli smo do Gračanice da bi u prisustvu 3000 ljudi prisustvovali svetoj liturgiji. Bilo je tu Srba iz raznih krajeva koji su tog jutra organizovano dolazili u Gračanicu. Nakon liturgije i pričešća proveli smo još neko vreme u bliskoj okolini manastira, a onda smo se u koloniji autobusa, kombija i privatnih automobila zaputili ka Gazimestanu. A kada htede Iroda ga izvede, te noći spavaše Petar između dvojice vojnika, pokovan u dvoje verige, i stražari pred vratima čuvahu tamnicu. I gle, anđeo gospodnji se pojavi, i svetlost obasja prostoriju, i kocnuši Petra u rebra probudi ga, govoreći, ustani brzo. Ispadoše mu verige s ruku, i anđeo mu reče, popaši se i obuj obuću svoju, i učini tako, i reče mu, obuci haljinu svoju, pa hajde za mnom. I iziša si, iđaše za njim,
i ne znadijaše da je stvarnost to što anđeo činjaše. Sada i uvek, ove vekova. Da svetu zemlju srpsku sačuvaj i odbrane. Ovdje su pali i najveći sinovi srpskog naroda. U odbrani svoje otadžbine, svojih sveti. Molite se, braćo draga, ovo malo što nas ima. Molite se Svetom Savi, on će Bogu i svecima. Na Gazimestanu je bilo još više ljudi nego u Gračanici, ali i to je malo ako se uzme u obzir da je organizovan paralelni skup istog dana, verovali ili ne, u Kruševcu. Ja bih se samo zapitao da nismo mi došli na pogrešno mesto ili možda sljedeće godine bude neko organizovao proslavu Vidovdana u Zrenjaninu, pa da idemo svi tamo. Svi Srbi na Gazimestanu su se čudili tom planu, da se odvuče znatan deo naroda van Gazimestana i da se umanji uticaj Srba na Kosovu i Metohiji. Bilo kako bilo, opet je na Gazimestan došlo dosta ljudi i proslavljalo se uz pesmu i druženje. A bilo je u srpski narod i nekoliko organizacija iz drugih država koje razumeju sa čime se srpski narod nosi u ovim vremenima. Nakon proslave, ceo plato Gazimestana smo očistili od smeća i lagano su se svi zaputili ka svojim prevoznim sredstvima, pa nazad ka svojim kućama. Na povratku ka Kosovskoj Mitrovici iz arnautskih zaseda gađani smo kamenjem i mnogi autobusi su ostali bez prozora. Jedan veliki kamen pogodio je i naš autobus, ali na sreću par santimetara ispod prozora, tako da je samo ulubljen lim. Takvu sreću ipak nisu imali neki od onih 1000 motorista, pa je dosta njih pogađano direkt u telo ili su im oštećeni motori. Posle uviđaja u Zvečanu, nastavili smo dalje i lagano se spremali da završimo naše 14-dnevno druženje i dali smo sebi oduška u povratku za Beograd. Na Vidovdanskom maršu upoznalo se dosta ljudi, razmenilo svoje iskustva, prošli zajedno razne situacije i sve ukupno obogatilo svoje znanje od istorije pa do danas. A kroz koji god deo da smo prošli, uverili smo se kako teško žive Srbi van Beograda i koliko je sve više njiva zaraslo, a imalo je delova gdje kilometrima nismo sretali nikoga. Kada sam se prijavio za marš, u meni je bila pomisao da ću peške stići na Kosovo i Metohiju i to me je iznutra veličalo, ali sam usput sve više razumeo samo jedno, da sam ja mnogo manje važan od svih onih Srba koji teško žive i koji kao u svetionik gledaju prema Beogradu. I tu sam spoznao najveću bitnost Vidovdanskog marša, a to je povratak i učvršćivanje ljubavi, vere i nade u srpskom biću. Uzdravlje svima i živela Srbija!